Dođe vam. Šta je bilo? Hajde, dođe vam. Šta ćeš? Hajde, šta ćeš? Šta ćeš? Sram te bilo. Sram te bilo, lopovčine. Sram te bilo. Alo, ne guraj me. Nemoj da mi diraš ruku, bre. Alo, bre. Nemoj da me diraš. Šta ćeš? Nisam te pipnuo. Šta hoćeš? Koga diraš? Kome pretite vi, bravo? Šta je bilo, bre? To što si veći, možeš da pretiš, bre. Što si rekao, jebemo? Šta mi se sajbe? Ček, Nikola, ovo je pre. Polako. Ajde, pustite ih. Ništa rekao, bre. Snimio sve, brate. Smirite se sve. Što nisi rekao malo pre to, nego idi po dve sveća.